Danas je Pirotsku gimnaziju posetio Ara Kačadurijan, sportista iz Francuske, koji je krenuo na svoju trku mira od Marseja u Francuskoj do glavnog grada Jermenije, Jerevana, odakle je poreklom. U svojoj misiji će obići 10 zemalja Evrope, a na ovaj poduhvat se odlučio jer mu je, kako kaže, dosta ratova. Ja sam se rodio za vreme rata u Libanu, u samom Libanu, i zato je moj cilj da promovišem mir. Prošao sam kroz Sloveniju, Hrvatsku i ostale republike bivše Jugoslavije, za koje znam da je bio rat 90. godina. Takođe, i to je moja misija da se borim protiv rata, a za mir. Uglavnom, gde god sam bio, svuda su ljudi jako ljubazni i prijatni. Svakog dana prelazi 42 kilometara, a u njegovoj pratnji je prijatelj Teo iz Londona, koji je napustio svoj posao da bi se posvetio njegovoj misiji. Akciju ovog Francuza podržale su i mnoge svetske organizacije. Mnoge organizacije su podržale moju misiju i moju trku, grad Marsej takođe, i između ostalih spomenuo bih organizaciju, faktički udruženje Armenijaca, odnosno Jermenaca u svetu. Tako, to je organizacija koja je osnovana 1906. godine i njihovi predstavnici će me sačekati u Sofiji. Njegova trka za mir traje već 45 dana i završit će se 21. jula. Danas se on upoznao sa učenicima gimnazije i svim zainteresovanim građanima koji su se sa njim družili u svečanoj sali.